Bez obzira da li planiramo kupovinu stana ili kuće, automobila ili uređaja za naše domaćinstvo, izbor odgovarajućeg kredita često predstavlja način da svoje planove zaista i ostvarimo. Doneti pravilnu odluku o uslovima pod kojima ćemo kredit uzeti nikada nije jednostavan posao. Pred vama je novo izdanje savjetnika ProCredit Banki. Dobrodošli! Da bismo za jedan kredit kazali da je po meri naših potreba i mogućnosti, važno je da uslovi tog kredita pre svega odgovaraju ritmu našeg života i valuti za koju su vezana naša mesečna primanja. Jedan od prvih saveta ProCredit banke je da kredit uvek uzimamo u onoj istoj valuti u kojoj su i naša redovna primanja. Drugim rečima, ukoliko naša plata ne zavisi od promene kursa evra, za nas najprihvatljivije rešenje je dinarski kredit. Iako kredit iskazan u evrima obično ima nižu kamatnu stopu od dinarskog, te se na prvi pogled čini kao bolja opcija, promena kursa može uticati da vremenom za ratu kredita odvajamo sve veći i veći deo plate. Uvijek je važno imati na umu da indeksirani krediti sa sobom nose rizik od promene kursa, a da je valutna usklađenost između naših priliva i rate svakako najbolji način da taj rizik izbegnemo. Bilo je ovo još jedno izdanje savjetnika ProCredit banke. Želimo vam prijatan dan.